Inače, ljudi, uskoro otvaram lokal u Beogradu, u centru grada. Čisto da se pohvalim. Kao najjači youtuber, brate. Zamislite da otvorim klub, jebote. Ne mogu ja da dobijem ovo. Zamislite da otvorim klub! A ko će da vodi klub, bre, šta ja pričam? Kolika će biti članarina u teretani? Nije teretana. A čujem pam pam. Ali i razmišljam teretanu da otvorim u jednom trenutku, jer ono, što ne bi imao svoju teretanu, to bi bilo drago da imam baš. Ali polako. Tek sam krenuo da otvaram lokale. Ali od teretane nema zarade, razumiješ, nisu to neke pare, to bih mogao da otvorim čisto ono iz gasa. Nisu to neke pare, brate.